Suzana Mančić. Ja znam ko ste vi, velika mi je čast da ste tu. Ja sam Vesko Ražnatović, direktor predstavništva Steko centra iz Bjeljine ovde u Beogradu. Recite mi, kakav je ovo objekat? Šta je? Ovaj objekat je praktično pokazni, inače jedna brvnara, gde mi imamo kancelarije i ovde vršimo... Znači vi pravite ovo? Fabrika je naša u Bjeljini, nalazi se u Kojčinovcu, a mi ovde u Beogradu prodajemo i montiramo objekte za Srbiju, Crnu Goru i za skandinavsko tržište. A šta sve još radite? Vidite šta ovde ima sve. Ovo su sve brvnare. Jeste, radimo, pored brvnara radimo montažne kuće, tu smo lideri u jugoistočnoj Evropi i izvozimo u 27 zemalja Evrope i Azije. Svaka čast, pa kako ja nisam ranije čula za vas? Pa mi se ne reklamiramo, odnosno svake godine smo prisutni na sajmu građevine i mogu da kažem s ponosom da smo osvojili najviše priznanja od svih montažnih i drvenih kuća, jedno od njih je tu i na zidu. Inače postojimo dosta dugo, ali zadnjih 7 godina radimo ovaj program i vrlo brzo smo izbili na prvo mesto u jugoistočnoj Evropi. A kažete mi, je li ovo sve puno drvo? I pod, i... Apsolutno, ovo je takozvani brodski pod, ali glavni elementi svi su drveni. Kod montažnih kuća, naravno, kombinujemo drvo i izolacione materijale. I u koliko zemalja ste rekli da ste prisutni sa svojim kućama? Mi imamo predstavništvo ovde u Srbiji, imamo predstavništvo u Sloveniji i predstavništvo u Austriji, a inače izvozimo u 27 zemalja Evrope i Azije. Pa ako imate predstavništvo u Austriji, ako Austrijanci uzimaju vaše brvnare i kuće, onda pretpostavljam da ste dobri. Pa morali smo, znate, svi naši elementi i kod drvenih i montažnih kuća su sertifikovani. Mi smo jedini proizvođači u jugoistočnoj Evropi koji imaju C sertifikat evropski, pored raznih ISO standarda i toga, nijedan element naše kuće ne može da uđe u zapadnu zemlju bez evropskog C sertifikata. Tu možete vidjeti profile zavisno od zemlje. Ovi najdeblji profili su predviđeni za skandinavski. Jeste, za Norvešku, Švedsku, Dansku i Finsku. Ovi malo manji profili idu za Francusku i to za Alpe. Znači u Šamoniju, ovi malo danji idu za Pariz, jedna ovaka kuća je rađena u Bernu u Švajcarskoj. Tako, različiti profili za različite zemlje i različite klimatske zone. Šta je ovo crno? To crno je jedan od najmodernijih crepova koji se radi. Je to keramika? Jeste. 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 Fenomenalno. A ovo šta je ovde? To su profili razni za spoljne zidove drvenih kuća. Znači mogu da budu ravni, mogu poluobli, može da bude šira poluoblica ili uža. Ovde je kod vas jako toplo. Meni treba kućica u kojoj će biti zimi toplo. Svaka ova kuća je 2,5 puta energetski efikasnija od bilo koje zidane kuće, što znači da kroz nekih 10 godina vama ovaj objekat, više od pola objekta uštedite kroz energiju. A ne vidim ovde ni jedan radijator, kako se grejete? Mi se evo ovde u ovih 90 kvadrata isključivo i grejemo i hladimo se klimom. Bez jednog drugog dodatnog sredstva. I to je upravo ono što mi forsiramo. Ove kuće su jako dobre i jako ekonomične. Baš je toplo. Jer bi ja mogla da dobijem neki katalog pa da kod kuće to lepo pogledam? Naravno, vi ćete se sad popeti na sprat i sve ćemo pogledati zajedno. Izvalite. Hvala. Hvala. Ovde su vaše kancelarije u ovoj brvnari. Meni se brvnara jako dopala. A imate ovde puno planova, kataloga. Ovo nisu brvnare, šta je ovo? To su montažne kuće, to je još jedan program koji mi radimo. Pored brvnara, znači mi radimo i montažne kuće i tu smo praktično lideri u jugoistočnoj Evropi. Jel vole Srbiji montažne kuće ili se plaše da će da ih oduva vetar? Pa u početku pre 7 godina kad smo krenuli ovaj program, više smo prodavali brvnare, ali sada se situacija obrnula i sada mnogo više ljudi naručuje montažne kuće. Ovo je jako lepo. I koliko treba vremena da se sazida jedna, da se isporuči ono pod ključ, kako kažu? Pa, kad su veći objekti u pitanju, između 30 i 45 dana, a ove manje kuće do 30 dana ključ u ruke. Meni ne treba mi nešto što je veliko,
čak mi je i ova brvnara u kojoj sedimo velika. Ne treba mi kuća u kojoj ću ja mnogo da radim, znate, mi treba kuća za odmor. Hoću da uživam, da imam lep trem. Mi predlažemo ljudima da unutrašnje mere budu oko 60 kvadrata, a zajedno sa tremom tako nekih 80. Znači 20 metara trem i 60 kvadrata u kući. Dobro, znači, ja bih voljela da imam kuću u kojoj će gosti da dolaze, ali da mi ne ostaju na spavanju to. Da idu kući. Jer ovo imanje, to je tatin ranč, ono je blizu Beograda, ono je malta ne u Beogradu. To je čak i Beogradska opština. Pa tako, ljudi koji su u blizini Beograda uglavnom naručuju prizemne objekte, a ljudi koji, recimo, imamo puno kuća na Tari, na Zlataru, na Zlatiboru, oni na donjem nivou predvide, da kažem, taj dnevni boravak, kuhinju, trpezariju, a na gornjem nivou spavaći blok. Ali ako vama odgovara da to bude blizu Beograda i ako je to blizu, onda je i potpuno u redu da bude prizemni objekat. Da. Znate šta? Ja mislim da je meni sada adrenalin skočio ne znam koliko. Ja prvo moram da papirološki sredim sve za podizanje bilo kakvog objekta, bio on montažni ili ne, a drugo moram da sredim misli i emocije. Vi verovatno ne verujete, ja sam veoma emotivna osoba. I evo, kod mene se sve uzbrukalo, tako da ću morati da dođem ponovo. Pa dok vama traje ta administrativna procedura, mi možemo lagano da krenemo od nekog vašeg idejnog projekta i da damo našim inženjerima da vaše ideje stave na papir. Ništa, daćete mi, eto, par dana da sredim emocije. I vidimo se onda. Vesko, veliko vam hvala. Dogovoreno, vidimo se. Može kafa neka da se dobije ovde? Ili samo kuće isporučite? Normalno.